Dragi govornici, dragi moderatori, dragi učesnici konferencije. Hvala vam puno što ste odvojili ova dva dana i proveli sa nama na 20. jubilarnom Beogradskom ekonomskom forumu, nekada znanom kao Ekonomski samit Republike Srbije. Nadam se da ste zadovoljni kvalitetom programa koji smo obezbedili za vas i najnovim informacijama na političko-ekonomske teme koje se tiču kako Srbije i regiona, tako i čitavog sveta, pogotovo sad u vreme pandemije izazvane virusom COVID-19. Iskoristila bih priliku još jednom da se zahvalim našem grand sponzoru, kompaniji Visa, na sjajnoj saradnji koju unazad nekoliko godina imamo na ovom projektu i našim ostalim sponzorima, kompaniji Roche i kompaniji Eurobank. U ime gospodina Simena Comokosa, u ime moje divne koleginice Marine Veljković, koja je zapravo srce i duša ovog projekta, koja je project manager bez koga ova konferencija ne bi bila tako uspešna, u ime čitavog TGI tima želim još jednom da vam se zahvalim na vremenu odvojenu za ovom projekat, što ste bili sa nama i nadam se do godine da ćemo imati priliku ponovo da se družimo na narednoj 21. konferenciji Beogradskom ekonomskom forumu i nadam se da će ovog puta to biti, što se kaže, in person, odnosno da nećemo organizovati online konferenciju, nego da ćemo se ponovo družiti u hotelu Metropol, ali uživo. Do tada, ostanite nam dobro i zdravo, čuvajte se i želim vam svako dobro. Doviđenja.